Irvi na mixtape. Pitam se, skidam sve osmehe lažljive, krijem se, vidim se propale radnike, odlazim, gubim se, za uvek začuđen, trudiš se, gubiš sve, tako je batice, koraci vuku te mrak tama, za uvek pitam se, da li ću uspeti da snađem se, padnem, kradem te osmehe, dobro je proći će, pitam se kada će, voleće, trajeće, i kada nema me, znam jedno sigurno, izbrisat će nevreme, pitam se, da li će doći do promene, pitam se, da li će i kada se spomene, moje ime, pa makar i u najgore sećanje, za uvek to jedino ostaje, jedino ostaje. Pitanje u buduće, kako naći odgovor, dobro je dok trudiš se. Pitam se zašto, zbog pitanja ispaštam, zašto mnoge stvari što radim, radim bez pitanja, čekam dan kad će sva pitanja da se istroše. Pitam se zašto ovih dana ne gledam krizove. Pitam se zašto, zbog pitanja ispaštam, zašto mnoge stvari što radim, radim bez pitanja, čekam dan kad će sva pitanja da se istroše. Pitam se zašto ovih dana ne gledam krizove. Mjesec dana stalo me nešto muči, pa ne znam da li da prošetam ili da presedim kući. Više pun mi je svih tih nerešenih situacija, malo je rešenja, pa se pitam šta da radim sad. Pretrpavam sebe milionima pitanja, pa se pitam da sam osoba što treba biti pitana. Mislim da nikada nisam bio tako zbunjen, pitam se što ne mogu biti onakav ko što umem. Pitanje do pitanja i tako ukrim ponovo, nijedna pitana osoba ne zna dati odgovor. Samo ovo ono ko odgovore pitanjem, sažmurim i u sebi ponavljam, moraš li istreš? Pitam se da li me pitanja žele ubiti, kad meni šalješ poruku nemoj da stavljaš upiti. Kod silnih pitanja tako mi je prsla glava, da pre nekoliko dana sam prebio anketara. Pitam se zašto, zbog pitanja ispaštam, zašto mnoge stvari što radim, radim bez pitanja, čekam dan kad će sva pitanja da se istroše. Pitam se zašto ovih dana ne gledam krizove. Pitam se zašto, zbog pitanja ispaštam, zašto mnoge stvari što radim, radim bez pitanja, čekam dan kad će sva pitanja da se istroše. Pitam se zašto ovih dana ne gledam krizove.